Gospodine Petroviću, kada službeno lice želi da vas legitimiše, onda obično traži ličnu kartu. Sad ja nisam službeno lice u toj formi, ali bih voljela na početku da predstavite ličnu kartu vašeg preduzeća, dakle kad je osnovano, čime se bavi, gde mu je sedište. Firma Eurodizajn postoji 10 godišta na našem tržištu, bavimo se uređenjem interijera i eksterijera, uglavnom su to završni radovi u građevini, gipsarsko-molerski i elektroradovi. Gde vam je sedište, gde vam je adresa? Sedište firme na adresi Boška Buhe 4. Subotica. Naravno. Molerski radovi imaju važnu ulogu prilikom izvođenja građevinskih radova, jer od njih zavisi mnogo toga, najviše kako će se čovek osjećati u tom prostoru u kojem boravi. Kada neki vaš klijent izraži želju da vas angažuje, normalno je da vi verovatno se konsultujete ili imate vaše projektante ili pravite kompromis između želja klijenata, onoga što vi možete da izvedete i projektanta koji, eto, osmisli taj prostor. Molerski radovi su uglavnom stvar ukusa. Projektant je taj uglavnom koji diktira od početka do kraja radove. Mi smo tu da ih izvedemo kvalitetno i na nivou. Naravno da postoje sugestije. Ako mi vidimo da nešto neće dobro ispasti, sugerišemo na vreme, sugerišu investitori, tako da u nekom međusobnom dogovoru dođemo do pravog rešenja. Tako je. Vi radite interijere, ali radite i fasade. Koliko fasada, recimo, mora biti u skladu sa interijerem? Fasada je lice svakog objekta, interijer je nešto već kad uđeš, kad vidiš. Sada, koliko se vodi računa kod nas? Da li je fasada, izgled fasade u skladu sa interijerom? Znači, da li prati neke određeni stil? Iz našeg iskustva fasada uopšte ne mora da ima veze sa interijerom. To je totalno nevezana stvar, znači eksterijer i interijer su posebne priče, eksterijer se prilagođava ogradi, dvorištu, zelenilu, samom tom eksternom ambijentu, a dok unutrašnji interijer je sasvim nešto drugo. Koliko Srbija ide u korak sa Evropom upravo kada su u pitanju i interijeri i eksterijeri? Srbija po meni mislim da vrlo dobro prati svetske i evropske trendove, i u kvalitetu rada i po izboru materijala. Pa materijal je uvek važan u svakom segmentu, bilo šta da se pravi. Gde nabavljate materijal? Pa materijale nabavljamo i po Subotici i po Srbiji, znači postoje specijalizovane prodavnice što se tiče molerskih materijala, to su uglavnom neki italijanski malo kvalitetni materijali. Što se tiče gipsanog programa, Rigips, Knauf, to je uglavnom pristupačno i u Subotici. Nekada je bilo ono uvrženo shvatanje da je sezona tih nekih molersko-gipsarskih radova uvek s proleća. Jer onda na proleće ljudi prave veliko spremanje pa kreče pa ovo pa ono. Ali ja nekako imam utisak da poslednjih godina tu već više nema sezone. Radi se tu i zimi i na proleće i na leto i na jesen. Kako ko u suštini je finansijski sposoban da isplati sve to. A ono što će uvek interesovati svakog, što kaže, običnog gledaoca ili domaćicu jeste, pa sad koji materijal ja sada da koristim kad su u pitanju zidovi, oblaganje zidova, da nije mnogo skupo, ali da je trajno, da ne moram baš svake godine da obnavljam ili da krečim ili da... Šta biste vi preporučili? Evo sad je proleće, sad je kao neka sezona kada se kreči, kada se nešto sređuje. Šta biste vi preporučili za jedno obično porodično domaćinstvo? Koje vrste materijala? Kako da naprave zidnu oblogu? Prvo bih vam odgovorio vezano za sezonu radova. Sezone više nema. Udarna sezona jeste kad je toplo vreme, međutim radovi traju tokom cele godine. Nešto što bi ja preporučio vezano za unutrašnje farbanje zidova su možda neke perive boje srednje kvaliteta koje ipak mogu da zadovolje i potrebe brisanja, a da nisu po ceni skupe. Znači možda neki Jub Gold, slovenački materijali, nešto tome slično.
Šta je sada u modi, koje boje su u modi, ili ima to veze da je sad nešto sad neke određene boje da se prate u nekim evropskim trendovima? Što se tiče boje, nema mode, boje su isključivo stvar ukusa, postoje zidni materijali, zidni tehnike, to mogu da kažem da se trendovi menjaju. To su materijali koji se ne rade četkama i valjcima, nego specijalnim alatima. To su malo trajnije rešenja, malo su i skuplja, ali estetski fenomenalno izgledaju. Radite i dekoraciju i salaša i ugostiteljskih objekata, sad su u trendu salaši, ali radite vi neke stare tehnike kao što je nekad bili oni šareni valjci, šaranje i to, da li je to u trendu? Pa da kažem da li u trendu je možda za te ljude koji to baš zahtevaju ili koji se bave određenom specifičnom delatnošću pa da traže da im se nekad stavljaju one stare mustre, znate na čega mislim, da to su nekad bile mustre pa se sa tim mustrama, ne znam, izvlačile linije okolo pa ne znam, šarali su valjkovima kao na salašima, ono ne znam, šareni, cvetni, dezeni, to da li se traži, da li vi to ste u mogućnosti da uradite? Mi smo u mogućnosti, retko kad se traži, znači u privatnim domaćinstvima jako retko, na salašima, u ugostiteljskim objektima dešava se. Kao u svakom poslu, pretpostavljam da vi morate da pratite te neke novine. Koliko pridajete važnosti edukaciji vaših zaposlenih? Pridajemo dosta značaja tome. Radnici su nam edukovani u smislu da sajmove redovno posećujemo i građevine i prezentacije raznih materijala. Jednostavno moramo biti u toku s tim da bi opstali na tržištu. Koji je najinteresantniji sajam? Eto vi kažete pratite sajam građevinarstva. Gde se onako najviše može toga videti? Pa sajam građevine u Beogradu. Sada sam mi malo osvrnula na te gipsarske radove. Ono što svakom prvo padne na pamet su spušteni plafoni, ne znam, lajsne da se izvlače, rade se i stubovi. Šta se sve može od gipsa napraviti? Od spuštenih plafona, pregradnih zidova, oblaganja zidova, kaskadnih plafona, dekoracije, enterijera, znači neograničene su mogućnosti i stvarno je puno olakšao ljudima posao u građevini. Imam utisak da se uvek izmišljaju neke nove stvari, šta se sve može od gipsa. Sad ćemo malo pričati šta se sve može od gipsa. Ono što sam čula od vas, a verujte, to nisam znala da i vi radite kamine. Kamini, da, to su više dekorativni kamini. Kamini su izrađeni od vatrootpornih gips ploča. Samo ložište, to je kućište kamina je izrađeno od metala. To uglavnom neki bravar nam uslužno uradi. I postoje jedne posudice za etil alkohol. Unutra se sipa etil alkohol i dobijemo redovan plamen kad se zapali. Posuda je recimo neke 3 litre stane etil alkohola unutra i to gori recimo 3 sata. I pored toga što je estetski lepo, vrlo, vrlo dobro i greje. Greje? Jeste i nije potreban dimnjak, znači moguće ga je napraviti i u stanovima i u prostorijama koje nemaju dimnjak. To je bitno, znači u stanu možemo da imamo kamin, a da ne dimi. Tako je. Ono što sam primetila, recimo, što vi radite i to je nešto ovako nespecifično i mnogi ljudi će možda sada dobiti ideju da to naprave, da radite kuhinje od gipsa. Kako se pravi kuhinje? Je li to za neke nespecifične objekte koji imaju mnogo ćoškova ili to nema veze sa samim izgledom prostorije? Apsolutno nema veze sa izgledom prostorije, znači svaka kuhinja se prilagođava postojećem stanju. Radi se od vlagootpornih gips ploča, farba se perivim materijalima, unutra se oblože se vrata, drvena vrata se postavljaju, znači dobijemo sasvim funkcionalnu kuhinju. Recimo da je mana tih kuhinja ne mogu da se prenesu, znači one su tu gde jesu. Prednosti su, perive su kompletno, možete menjati boju kuhinje iz godine u godinu ili kako god vam želite. I tako da su vrlo, vrlo interesantne stvari. Znači, vi u suštini napravite stranice, samo vrata su drvene ili od medijapana, kako se kome svidi, je li tako? Ajde, prosto rečeno je tako da. Mnogo će interesovati da li se tu možda razlikuje, da li je takva kuhinja možda skuplja nego neka koja bi totalno bila drvena ili je cena tu negde? Pa po ceni su vrlo, vrlo približne. S tim što u ovim našim kuhinjama možete kombinovati, znači, staru ciglu, kovano gvožđe,
mislim, neograničene su mogućnosti. To opet, recimo, od investitora zavisi ili od projektanta, mi smo tu da to uradimo kako treba. Pa da, može čak i peskareno staklo da se stavi ili vitraž staklo da se stavi. A što vi kažete, boje da se menja? Tako je, naravno da može. Dečije sobe su pravi izvor mašte i inspiracije. Koliko su upravo te dečije sobe zahtevnije nego ostali deo interijera jednog stana, jer tu ima dosta detalja. Koliko vi posvećujete pažnju baš kada radite dečije sobe? Dečije sobe su podjednako zahtevne kao i svaki ostali deo interijera. Pažnje posvećujemo normalno i dečijim sobama i ostalim prostorijama potpuno isto. Dečije sobe su interesantne same po sebi za pravljenje, pošto su za decu, vesele su boje, znači u kombinaciji sa tapetama, sa nekim modernim materijalima, zidnim, sa gipsom, sa dekorativnom rasvetom, sve to ispadne prelepo na kraju. Sad kad ste pomenuli dekorativnu rasvetu, baš ste mi dobri da lišlo lagvorte za sledeće pitanje. Već kad se rade ti elementi od gipsa, pretpostavljam da tu treba da se prave negde iskrivena svetla i dekorativna rasveta, to što ste pomenuli. Jel radite vi to kao isto u sklopu tih svih radova? Naravno da radimo, to je ljudima da olakšamo, mi kad uđemo u kuću onda uradimo od početka do kraja posao. Danas je rasveta neograničen izbor, tako da je mogućnosti pravljenja samog interijera su fantastične. Dobro, tu verujem da vi, i pošto imate dugogodišnje iskustvo, sigurno dajete neku vašu sugestiju, neku vašu ideju i neki vaš savjet. Naravno da dajemo, opet to polazi sve uglavnom od projektanta, ali mi smo tu da to završimo kako treba do kraja. Mi smo se sada baš nekako više bazirali kroz razgovor na te privatne kuće, stanove i tako. Međutim, puno toga vi radite još. Pretpostavljam da radite i muzeje, hale, restorane, spomenike kulture, institucije. Šta sve radi vaša firma? Naša firma radi sve poslove, znači vezano za našu branšu. Radili smo velike industrijske objekte, tipa metro u Subotici, metro u Beogradu, veliku terasu, radimo puno ugostiteljskih objekata, tenis klub u Dudovoj šumi, Borsalino, Aloro, restoran na Prozivci. Koliko toga, recimo, može, zahvaljujući upravo tim unutrašnjim radovima, da se sakrije? Putem gipsa, putem tih nekih obloga, nešto što nije dobro ili možda malo neravan zid ili kada se radi recimo neki poslovni prostor pa nešto treba da se prikrije baš da se ne vidi, kao recimo ovaj šank, recimo tu što ste radili, baš da se ne vidi cela dubina toga.
Pa gips je idealan za takve stvari, znači za prepravke, dodavanja, sakrivanja nedostataka objekata, znači perfektan je u tom delu posla. Evo sad ste rekli radite i velike objekte, i hale, i privatne kuće, i restorane, i sve drugo što može, ali i fasade, ali šta je ono što vi preferirate? Verovatno svako voli da radi, ima svoj neki određeni segment, to mi je uživanje raditi. Šta je vama uživanje raditi? Pa recimo da ja najviše uživam u unutrašnjem interijeru, sređivanju samog interijera. To mi je nekako najveći izazov, jer puno sitnica treba sklopiti u jednu lepu priču da to na kraju ispadne stvarno prava stvar. A šta preferirate? Moderne interijere ili onako nešto što ima neku klasiku, što ima neku toplinu, što ima neku patinu? Pa mogu da kažem da su sad uglavnom mešavina ta dva stila, da je to ono što je in. Tako da je to i moj savjet, eto. Verovatno je vaš moto zadovoljan klijent. Šta vam kažu klijenti? Koliko su zadovoljni? Pa trudimo se da ih zadovoljimo stvarno, znači u svakom smislu i ostajemo i koliko treba dok god klijent ne bude zadovoljan, ne odlazimo s objekta. Ja slobodno mogu reći i konstatovati, pošto znam dosta objekata koje ste radili, nije slučajno napravljen ovaj razgovor. Ja mislim da zaslužujete prostor u emisiji VIP, ali mi recite, vaše sedište firme je u Subotici. Koliko klijenti van Subotice znaju za vas, gde ste radili još van Subotice? Prvo da vam se zahvalim na komplimentima. Radimo i van Subotice, znači klijenti saznaju za nas preporukom, kvalitetom, eto mi se izborimo za to. Radili smo po Beogradu dosta privatnih objekata, u Novom Sadu dosta privatnih objekata, znači ne biramo tržište, gde god nas pozovu mi smo tu. Sad je sezona, ja verujem da vama sada onako počinje punom parom rad. Na čemu trenutno radite ako nije taj? Trenutno radimo na par privatnih objekata, znači to su uglavnom privatne kuće, dve na Paliću, jedna tu u Subotici i sezona, spremni smo za sezonu u svakom smislu. Sada jeste televizija, može dosta toga da dočara i kroz priču i kroz fotografije koje su gledalci imali priliku da vide, ali u skladu sa svim tim trendovima koje vi pratite ne samo u građevinarstvu nego i u medijima, vi imate i sajt i Facebook stranicu gde mogu još da vide dosta toga.
Pa na našem sajtu možete pogledati stvarno puno slika naših radova, možete pogledati reference i dosta toga o nama ima napisano. Adresa sajta je www.eurodesign.rs i Facebook stranica je više privatnog karaktera, mada i Petrović Aleksandar je moje ime. Na mom ličnom nalogu ima isto dovoljno fotografija za pregledanje. Pa ja mislim da smo sa ovim zaintrigirali gledaoce i da će mnogi od njih verovatno odmah nakon emisije potražiti, jer puno toga mi ne možemo i da prikažemo, pošto je vreme za emisiju ograničeno, ali ja mislim da će potražiti vaš sajt i Facebook stranicu i naravno još jednom da ponovimo broj telefona, što je jako bitno za kontakt. Broj telefona za kontakt je 064 111 2924, to je lično moj broj telefona i dalje sve po dogovoru. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Poštovani gledaoci, sezona građevinskih radova je uvek u toku i sa punim poverenjem mogu da vam preporučim Eurodizajn i hvala još jednom gospodinu Petroviću na ovom razgovoru.